Zdravo svima i dobrodošli u moj novi video. Danas sam želela da pričam o nečemu što se tiče Dana zaljubljenih, s obzirom da je Dan zaljubljenih bio pre 2 dana, malo kasnim. Međutim, bez obzira što je prošlo i što nisam stigla da objavim ovaj video na Dan zaljubljenih, ja sam svakako želela da ga objavim s obzirom da mi je mnogo drag i da mi je mnogo drago ono o čemu ću danas pričati. Pre svega, inspiraciju sam dobila od Yugi Everythinga. Zašto? Zato što je on pre 2 godine ili godinu i nešto dana izbacio jedan video koji se zove Top 10 romantičnih momenata u Yugiju. I juče je izbacio video samo za Yusea i Akizu. Ja sam ovu skriptu napisala još kad sam odgledala taj prvi video pre godinu dana i odlučila sam da to podelim sa vama, međutim nekako nikada da stignem to. Nije bilo lepo da samo odjednom tu na Del Toru ja bacim Yusea i Akizu, međutim nisam se uopšte setila da sam to mogla za Dan zaljubljeni. Tako da sam svakako danas uzela da vam napravim ovaj spektakularan video, pre svega zato što zaista obožavam Yu-Gi-Oh! 5Ds, zato što zaista obožavam Akizu i Yusea, tako da hajde odmah da pređemo na video. Yu-Gi-Oh! Anime serija o čudovištima koji leže u kartama, ljudima koji koriste u duelima, bilo to na zemlji svojim turbo trkačima. Znate svi šta je Yu-Gi-Oh! Znate svi ko je Yusei Fudo, ne želim ništa da pričam o njemu. Yu-Gi-Oh! Duel Monster, tu su Yugi Anzu, Geix, Yaden i Alexis, Zexal Yuya i ona njegova mala. U 5Dsu Akizu i Yusei Fuda. Od svih šipova ovdje navedenih, ja danas pričam o šipu koji je ubedljivo najbolji od svih i ne možete nikako reći drugačije. Uverit ću vas u to do kraja videa. Pre svega, ja zaista volim i Yadena i Alexis. Ne volim to što su toliko nezreli na kraju. Previše dry kraj je bio. Tako da definitivno nisam fan od tog šipa i Yadena sam više šipovala sa nekim drugim likovima nego sa Alexis. I ne želim da pričam o tome kako nije znao šta znači veriti se. Tako da, što se tiče te neke nezrelosti, prisutni su u svakom mogućem Yu-Gi-Oh! Da li će to biti Duel Monster, Geix, Zexal, pa čak i kasnije. I ja razumem to zbog toga što Yu-Gi-Oh! Nije romantičan anime. Međutim, taj little bit of spice koji su oni dodali u 5Dsu, pogotovo u prvih 65 epizoda gde je toliko scena bilo sa Yuseem i Akizom, Jacka i Carly. To su heartbreaking momenti. Onako su samo posolili kartašku igru sa tako dobrim momentima, što je, jel te, bar meni anime učinilo 10 puta boljim. Yusei i Akiza se, jel te, prvi put sreću u 14. epizodi i, jel te, Sayori je bio prva osoba koja je pomislila da se Akiza zaljubila u Yusea i to je video po tome što je on, jel te, poznaje bolje od ostalih i sigurno ne bi rekao tek tako da to nije istina. Nakon nekoliko epizoda, Akiza pada u komu, nikako se nije budila i, jel te, ponovo dolazi Yusei i ona se probudi. Znači, imamo jedan Disney moment i ovo je prvi Disney moment, ima ih još. Znači, Disney moment gde on dolazi i budi princezu. Kasnije imaju mnogo scena gde ohrabruju jedno drugačiji način od ostalih. Opet mala pauza i eto nas u kući kod Marte, žena koja odgaja Yusea. Ovo je druga osoba koja je počela spaja Yusea i Akizu. Rekla je Akizi da Yusei stalno priča o njoj kako je veoma lepa. I jel te, oboje su tada imali onaj blush moment. Na samom kraju cele mračne označene faze, Akiza je ostala bez doma, a onaj koji je opisao u akademiju bio je, pogodite ko, pa Yusei Fudo. Kada je vodila turbo duel sa Yuseem iza njega kao njegovim leđima, tada bih rekla da se još više zaljubila u njega, da je htjela da bude kao on i da, jel te, bude više u njegovom životu, te je odlučila kao da hoće da bude turbo duelista. Onda, još jedan sladak moment jeste kada Jack Atlas u facu sručio da je zaljubljen u Yusea, odakle još jedan lik šipuje ovo dvoje. Normalna osoba bi se zapitala zašto Yusei ne pokazuje više interesa i to je, ja mislim, ogromna greška, jer od svih Yu-Gi-Oh! Protagonista Yusei je nekako najviše sličan pravoj osobi, čoveku, realnom čoveku, ima ta neka razmišljanja kao što bi u takvim situacijama u pravom životu neko razmišljao. Samim tim što su stariji da se razumeju drugačije i mislim da neke reči uopšte nisu bile potrebne da bi se razumela cela situacija. Rekla bih da on, za razliku od ostalih, stvarno razume Akizina osjećanja i mislim da mu je kristalno jasno da i ona nešto osjeća prema njemu. Preskočit ću deo kad su išli na onaj, nazovimo, sastanak, kad je dao svog zvezdanog zmaja i 300 čuda koji su se desile između. I pričat ću o kraju. Dakle, noć pre rastanka svih 5 označenih, Akizini roditelji su je rekli kako bi trebalo da se na dostojanstven način pozdravi sa Yuseem i da mu se zahvali za sve što je uradio. Naravno, to je planirala, ali nije znala kako.
Juse je ušao u svoju radionicu, vraćao se kući i tu je zatekao Kizu. Mislim, iznenadio se što je, zatekao nju tu i krenuo da upali svetla, na šta je ona rekla, nemoj da pališ svetla. Prvi gest jeste to što ona nije dozvolila da on upali svetla. Ovo je bio toliko dobar potez što je, već nagovestilo da će se nešto romantično desiti. Ili bar da će imati neki lep rastanak. A što se mene tiče, ja mislim da je ona ugasila svetla da on ne bi video ako ona zaplače. Jer je sama rekla, ne bi voleo da me vidiš sad ovakvu. Ja bi zaplakala kad bi trebala se zauvek rastanem od nekoga. To je bio super potez s obzirom da je stvorila tu dobru atmosferu. I ona je tu krenula da mu kaže kako ga voli. Međutim, zaustavila se i rekla je, drago mi je što sam te upoznala. Šta je fora sa svim ovim? Ona je tako naglo krenula to da mu kaže i samo se smirano zaustavila i možete vidjeti kako se Juseva facijalna ekspresija menja. On je razumeo. Svaka normalna osoba koja nema 13 godina razumela bi da je neko krenuo da ti kaže volim te. Ne možete da me ubedite drugačije da on nije pročitao s njene face da je ona to želela da kaže, samo nije mogla, nije htela. I on je u tom trenutku rekao, drago je i meni što sam upoznao tebe. I tu kreće onaj njihov slatki chit chat, gde ona kaže kada ga je prvi put srela, kao što sam rekla, ono na početku na onoj ulici, da je on njoj bio mnogo strašan, izgleda mnogo ozbiljno. I on se tu nasmeo s obzirom da je sve ovo ironično, jer je ona bila veštica crne ruže, uništavala grad, a rekla je za Jusea da je on strašan. I u tom trenutku vidimo taj njen tsundere moment kada je ona bila u fazonu, molim, kako to, zašto si to mislio? I tu je on prekinuo taj njen tsundere moment sa rečima, nemoj nikada da prestaneš da se smeješ. Ovo je tako divno. Dakle, ovo ne govorite bilo kome. Zatim je dodao da ona ima najlepši osmeh koji je video. Šta više da kažem? Prosto šta više da kažem? Ona je stvorila tu atmosferu na početku i on je to provalio i on nastavlja dalje. Gde ona njemu na kraju govori, ti si taj zbog koga se i smejem. Dakle, u ovom trenutku oni se hvataju za ruke, to jest on nju hvata za ruku gde ona steže njegovu i ovo je sada ključan moment. Sljedeće što vidimo, Juseve oči u kojima odsjaj Akize i Akizine oči u kojima vidimo Jusea. Zatim, oni se i dalje drže za ruke, i dalje su na minimalnoj distanci jedno od drugog. Pošto vidite kako su im laktovi savijeni, znači da su baš blizu. I u ovom momentu Akiza polako, lagano, nežno zatvara oči. Da li je normalno da stojite tako blizu nekoga i samo zatvorite oči? To bi bilo tako čudno, bilo bi neprijatno. Međutim, ne možete da me ubedite da se ova dva lika ovdje nisu poljubila, hukovala, šta god. Ovdje se desilo nešto mnogo više nego što je ona samo zatvorila oči. Jer realno, prvo, niko neće da se ljubi sa otvorenim očima. Drugo, stvarno bi bilo retardirano da samo zatvoriš oči dok te neko gleda u njih. Dakle, oni su se gledali oči u oči i samo da ih zatvoriš bi bilo jako čudno. Dakle, poljubili su se, sigurna sam u to. Međutim, znamo da Yu-Gi-Oh! Show nije romantičan, tako da su oni isekli taj moment, odnosno ostavili su ga off screen. Ali svako ko je dovoljno pametan vidjet će da su se oni zapravo poljubili. Ako ovo nije bilo dovoljno da vas ubedi, ovo će tek sad. Kasnije, posle toga, imamo taj kamera cut i onda ponovo vidimo njihove ruke kako se razdvajaju. Ovo je ponovo jedan Disney moment gde oni jedva puštaju jednom drugom ruku i ovo meni prosto izgledalo magično. I čim su pustili ruke, ona je bila u fazonu, a idem ja sada. A on je bio u još gorem fazonu, ajde, marš napolje. Ona je tako otrčala na te stepenice kao da ide mami i tati da javi da je dobila na lotu. Zašto bi tek tako samo otrčala ako se nešto lepo, slatko, neprijatno nije desilo sada? Zašto bi samo otrčala? To je posljednja noć kad će se ikad vidjeti. I u tom momentu kada on je imao taj neki dubok izdah
i samo izlazi iz garaže i kasnije vodi onaj dublji razgovor sa Trađom ili Tijušijom, gde je rekao, isto tako kao što je ona uspaničeno otrčala uz one stepenice, tako je on skočio na ogradu i počeo je da priča Trađu kako je Domino predivan grad i kako je sve počelo odatle i kako mu je mnogo drago što je sve počelo, što su se svi našli. To neki moment koji nam ukazuje da je on bio srećan šta se desilo sada. I sada, svi likovi su se rastali, a Jusei je ostao u Dominu na dugogodišnjem školovanju da postane naučnik i nasledi oca. Dok je Akiza otišla na studije za doktora i kao postala doktorka. U trenutku kada su se svi označeni rastali, kada je svako otišao svojim putem, svi su rekli zbogom. Niko nije rekao vidimo se ponovo. Svi su rekli zbogom. Jedina osoba koja ništa nije rekla, koja nije rekla ni zbogom, ni vidimo se, ni piši mi, je bila Akiza. Ona je znala da će se u jednom trenutku vratiti. Jednostavno, i Jusei i ona su to znali. Svako pametan, svako normalan bi to mogao da zaključi iz toga što ona ništa nije rekla. Pogotovo kad se setite koliko je ona samo zaljubljena u njega, a da mu ništa ne kaže. Prvo, znači ne može, nema srca za to, drugo, zna da će se vratiti. Tako kasnije u onom time skipu vidimo kako ona gleda njihovu sliku i gleda Jusea i bude u fazonu ja ću sada da se vratim. Da se anime nastavio, da je postojala ova ili bilo šta, ona bi 100% bila sa njim. A i da li stvarno mislite da je Jusei sposoban da u tom međuvremenu imao neku treću devojku? Dakle ne, definitivno ne. Tako da nam sve ovde govore da su se ova dva lika srela kasnije i živjeli srećno do kraja života. Ja bih rekla da je ovo jedan jedini realizovan couple koji je svestan da se jedan drugome sviđa iz svakog Yu-Gi-Oh serijala i nadam se da niste bili sami za Dan zaljubljenih. I ukoliko želite analizu još nekog šipa iz bilo kog anime ikad, ja sam i više nego srećna da uradim takav video jer se hranim time i samo sam htjela da vidim da li ste uopšte zainteresovani za ovakve videe, jer ako jeste, nemam problem sa tim da ih pravim dalje. Hvala vam što ste gledali ovaj video, a mi se vidimo u sledećem.